Pozdrav svima ljudi, Knelus ovdje, dobrodošli ljudi u moj novi video. Kao što možda vidite, krećemo sa mnogo jakim serijalom, bukvalno da saznate sve o meni, pored gaminga čime se još bavim. Serijal se zove Knelus priča, evo ga ovdje. Želim da vas upoznam sa jednim pričama koje su stvarno istinite i želim da ostanete do kraja videa. Bukvalno ću da vam pričam priču po priču, bukvalno klip po klip. Zamoljavam vas da ostanete do kraja videa i da se subate na kanal jer smo uskoro na 700. Ostavite like, share, subscribe, a mi prelazimo na video. Prva tema koju ću da vam pričam jeste zašto sam započeo sa YouTubeom i koji mi je bukvalno bio uzor oko svega toga. Ja sam počeo sa streamovanjem i sa YouTubeom, bukvalno pre YouTubea sam počeo preko Trova. Tu sam bukvalno streamovao svakog dana, bilo je baš ludo, nezaboravno. Mnogo mi je krivo što neke streamove ne mogu da vam pokažem jer su obrisani, jer dugo nisam streamovao, a Trovo je bukvalno ceo promenjen. Streamovao sam bukvalno razne igrice, bukvalno pričao sam sa ljudima, chatovao sam s njima, bili su bukvalno chill streamovi i tako te stvari. Taj period života nikad neću da zaboravim zato što da nije bilo Trova u tom periodu kada sam ja krenuo da streamujem, ja se ne bih setio ni za YouTube, ni za šta bukvalno, osim što sam gledao moje omiljene youtubere, a to su Muđa, Ćale i Sim. Početak Trova je bio mnogo zanimljiv zato što imao sam 0 pratioca, ništa bukvalno nisam radio, bilo je baš da kažemo hard za mene i bukvalno sam se jedva snašao oko toga, nisam znao bukvalno ništa o programu, tad sam koristio Streamlabs, mislim koristim ga i dan danas, ali koristim najviše i OBS. Glavna poenta priče je zašto sam počeo da streamujem. Ja sam od ranije od 2016. gledao Muđu i Ćaleti i oni su mi postali neki uzori i mentori, bukvalno sam im mnogo zahvalan do neba. Ne znam kada bi mogli da pogledaju ovaj video, bilo bi baš savršeno. Ja bih stvarno voleo da sutradan sednem sa njima, da im pokažem ovaj video gdje sam ih stvarno mnogo lepo komentarisao i bukvalno im mislim o njima sve najbolje. Ja sam od uvek želeo da streamujem, želeo sam da pravim klipove, želeo sam da bukvalno radim na sebi povodom toga, jer zanimljiv sam lik, mnogo sam lud u pozitivnom smislu, mnogo volim da se smejem, svaka sitnica me nasmeje, divan sam u okruženju, ljudi me dosta hvale u smislu da mnogo volim smeh, retko kad sam tužan, ne volim negativnost i to sve je lepo uticalo na ljudi. Ja sam se zapitao zašto ja zapravo ne krenem sa streamovanjem. Zašto? To je krenulo da me privlači, bilo mi je bukvalno sve na svetu i zavolio sam to da radim, ako me razumete, počeo sam da učim kurseve za Premiere Pro, pa sam usavršavao Streamlabs, kako da lepo streamujem, kako da mi bude čista slika i tako te stvari. I to sam, vidio sam i skonto sam da to sve sam krenuo da radim iz ljubavi. Sigurno 4-5 mjeseci sam streamovao, dano-noćno, igrao sam razne igrice. Nezaboravni streamovi su oni kad sam igrao horore, Outlast, Layers of Fear, tu sam imao oko 20-30 gledalca, imao sam tada 150 pratioca i oko 20-30 gledalca, brate, skoro na svakom live-u. I bilo je baš zanimljivo i taj period, to je bio pa možda septembar mjesec, avgust, septembar mjesec, koji to nikad neću da zaboravim ljudi i to će zauvek da mi ostane ovdje u srcu bukvalno. Bukvalno glavna poenta svega toga je ko mi je mentor svemu tome, zašto sam ja počeo to da radim, zbog čega, šta me to privlačilo, zbog čega sam ja morao to da krenem da radim da bi se ja istakao. Odgovor na to pitanje samo mogu ja da vam kažem i niko drugi, zato što kad radite nešto iz ljubavi, radite ga do kraja. Bukvalno ovo mi je prvi put da nešto ovako zavolim, video edit. Video edit je mnogo širok pojam, neću ljudi da pametujem jer možda će da mi naleti neki profesionalni video editor koji će da pogleda ovaj video i mnogo će da priča kako lupetam i tako to. Nadam se da će da me razume jer ja to stvarno mislim. Adobe program ima mnogo, a ja sam još tek na početku ljudi i taj program koji ja radim je bukvalno Adobe Premiere Pro koji možete da naučite osnovne stvari za manje od 2 nedelje. Tako da ja sam prošao taj kurs, prošao sam beginner kurs, stigao sam do advanced kursa i sad hoću da krenem da učim masking. Tako da
ja kao ličnost moja sam uvijek htio da se istaknem na YouTube-u i da me što ljudi više zapaze. Najveći mentor svega toga mi je Muđa i Ćale. Ja kao ličnost želim sebe da vidim, da mi setup bude sređen, da ne moram da se brinem kako će bukvalno klip da mi izgleda, da li ću da imam neke greške, ne. Želim bukvalno sve perfektno da bude, da kad ustanem da budem onako vedar i da lepo snimim video, da mi bude lepo sve bukvalno. Tako ja želim sebe da gledam kao što oni sebe gledaju. I znam da ćete svi sad u komentarima da mi kažete, oni su prošli mnogo toga, mnogo mu je trebalo da dođe do glavnog cilja, ja sve to znam, ja sam sve to pratio i meni će da bude drago. Ja bih stvarno voleo da kroz par godina kada budem došao do glavnih ciljeva, do glavne brojke, ja bih stvarno seo sa Muđom i sa Ćaletom i zahvalio bi im se za svaku moguću reč koju su mi unili u moju kožu, da ja mogu sve to da znam, kao i svaki mogući čovjek koji je odrasao uz njih i bukvalno mnogo sam srećan što sam u tom okruženju i mnogo mi je drago što bukvalno ulazim u tu priču youtubera. To je jedna od glavnih stvari zašto sam počeo sa streamovanjem, ko mi je bio mentor za to, zbog čega sam ja to krenuo da radim. Ništa, vezano za ovu temu ja ću ovdje da stanem. Ja se nadam da ste vi uživali, da ste me skontali što sam teo da vam kažem. Ako imate neke stvari koje vas zanimaju, a želite na primjer da mi kažete, napišite mi dolu u komentarima, rado ću da vam odgovorim. I ako želite naravno pozdrav u klipu, pozdravit ću vas, stavite like, share i subscribe, vidimo se u sljedećoj epizodi, tako da budite mi dobri, pozdravljam vas i čuvajte se.